Ćao ljudi, ovdje samo kameni ili kameni men ili kameni čovjek, kako hoćete nam zovete. Hoću vam zahvalim, stigli smo do 300 followera, trenutno smo na 345 dok ja sad ovo pričam. Da ne dužim, pričao sam ono tamo pred dva klipa, jedan giveaway koji će da bude poslale 300 followera. E sad ljudi, pošto sam stigli do 300 followera, pričam u vezi tog giveawaya. Ljudi, vi ste pogodili o čemu se radi. To jest, ja mi ide troje ljudi pogodilo čemu se radi. Biće besplatna pizza. E sada, ovo važi samo za Beograđane. Za Novi Beograd, Beograđane, Zemun, nije ni bitno, uglavnom za Beograđane. Ko je iz Beograda, ko je iz Zemuna, ko je vam tamo, dobit će besplatnu pizzu. Ali, ne zoveti svako, dobit će samo jednu pizzu. Ali, oni koji su pogodili koja je nagrada, dobit će gratis sladoled. Znači, samo oni koji su pogodili koje nagradu pitni dobit će sladoled, a one koje će biti dobitni dobit će i sladoled i pizzu, vidjet ćemo šta će da bude. Uglavnom, da ne dužim, oni koji su pogodili koja je nagrada dobit će gratis sladoled, a one koje će biti dobitnik bit će besplatna pizza. E sad, šta treba da uradite da dobite tu nagradu? Treba prvo da zapratite ovaj kanal Kameni Man, odmah da lajkujete ovaj klip, i zadatak je vaš da napravite fan page, da li da bude TikTok ili da bude Instagram, uglavnom nebitno, da bude fan page u vezi Kameni Mana, uglavnom neki mimovi sprdnja vam tamo, može neko vređanje, što da ne, to mi onako već ima par njih koji me ugovore, ubi se, tako da je to. Ništa, znači vaš zadatak je da dobijete ovu besplatnu pizzu, morate napraviti fan page. Naravno, obavezno da zapratite ovaj kanal i da lajkujete ovaj klip i toliko od mene. I još jedno ponavljam, znači nagrada je besplatna pizza i gratis sladoled za one koji su već pogodili. Tako, toliko od mene, znači ako želite besplatnu pizzu, odmah počnete pravite fan page Kameni Man kako dobili besplatnu pizzu. Toliko od mene. I odmah zapratite ovaj kanal i lajkujte ovaj klip. Toliko mene. Ćao!